Да, Хало. пробвам да... Хало, хало, хало. Имране. Хало. Е. Изволи. Е. Хало. Е, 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 хало. Па хало? Ја се збунила скроз. Чао, Јо, ви мене чујете шта се дешава? Да, да, сад те чујемо. Ја се нисам чуо, јебо ми се Дискорд. А, окей. Okay. Чао, Ања. Чао. А шта радиш? Лајбовим са твојим другаром. А зашто имаш такав осмех када чуваш мој глас? Не, него се дописујем ваму с неким познатим. С ким се дописујеш? Па не могу да кажем. Хало? Ја никог не чујем, шта је са вама? А што ми то причаш? Па ја сам увек искрена, то знаш. Па... Ако си искрена, шта је било са Real Drugs? Јеси могуће. Како си ти ретардиран лик? Ај, што си толку ретардиран лик, Борис? Ај, се... Што си толку ретардиран лик? Ако што ми непријатно! U neprijatnoj su situaciji, ne znam šta, ja se okrećem na šalu. Moraš biti tako retardiran, brate. Ali ja okrećem se na šalu kad mi je neprijatno, zato što sam u neprijatnoj situaciji. A što si se doveo u neprijatnu situaciju? Pa misli, zato što je malo čudno, jer nismo zajedno već dugo. I sad pokušava Delić da nas spoji. Delić je Dr. Phil. Tako da ono... Ja... Dobro. Ali teški su ti uslovi? Ne, nisu uopšte. Baš jesu. Ne, nisu. Mislim, nerealni su, znaš. Ne može da funkcioniše, kako se zove, ljubav po tim uslovima. To onda nije ljubav. Kojim uslovima? Neće, ovo je pričao sam ništa javno. Da si ja iskričio, može. Može, može i takako. Kako se zove, eto, aj, drago mi je što sam te čuo. Hvala, doviđenja. Okej. Okay. Jel otišao? Jel on izašao? Da, da. Jel si mogu, evo gledaj, on je prvo usro s onom forum, jel moguće, brate, da si mu rekla ovo? Šta da sam mu rekla? Ja sam mu čuo po glasu da mu je krivo i da je ušao ovde da izgledite i ti si ga ono odjebala na maks. Zato što je rekao da ne pristaje na moje uslove, što da mu kažem? Ali morate, znači gledaj, morate se naći uživo, ja sam...